igramo, Dado, legendo. Ko te sad zove? Ko te zove? Mama Anđela, dogovorila sam se, ali kad sam vidjela, rekao, ajde, mora da ispuštim. S kim si se dogovorila? S Anđelom. Ti si postala tražena roba u gradu, a? Dado, šta ti najtraženija sam na TikToku? Ide, Maja, ide. Slušaj, idući put ako budu zvali u reality, reci cijena porasla troduplo, nema zebanci. Ljudi, ajmo tapkamo še. Pa opet u reality. Pa, znaš kako? Ima svoju cijenu, jel? Za dobre pare da. Jer, realno, sad od ovog posljednjeg realitija sam kupila sebi stan, duplex. I sad nešto i zarađuješ ovako, ali ako bi previše prebacili... Naravno. Jebi ga, to je moj posao. Pa dobro. A reci mi, kad izađeš vanka, vidiš da ko ono ljudi koji su u zatvoru, treba im dok se aklimatizira, jednostavno ko da ne pripadaju... Pa tako, meni je to ko dobar dan, ja sam naučila čoveče. Iz jedne ludare u drugu ludaru i čao. Da, jučer sam se posuđala 10 ružice ljudi nam treba. Sa nekom glupačom ovdje nevaspitanom igrali mi u četvor, da nešto kako sam ja kulturno. Pa vidiš i sam da sam normalna lika. I hvala ljudi, bravo, ajmo Predator, Dragana, ljudi, bravo. Hajpala se na tebe. Ljubomor, izgiftao me neki liko na konje, mene giftao, pa što sam ti ja kriva, brat. Ne gifta, šta si ljudi daju za pravo? Seljančura ljubomorna, šta ćeš, a nećemo da je dajemo reklamu, puno košta. Da, naravno. Pa mislim, to što neko gifta sa svojim parama ne znači da ne smije drugoga nikog. Tako je. Pozdrav, Aleksandar, pozdrav. Ajmo ljudi. Evo, jedan piše, Majo, hoćeš se udati. Reci mi koliko imaš ponuda za udaju. Dado, to me ne zanima iskreno, ako ćeš, što te kasnije tamo, kad ostarim, puta 3. Ono sa 70, da možeš kateter mužu mijenjati i on tebe da pridrži. Pa nije, ali znaš kako, hoću karijeru da napravim, da uživam u životu i te kasnije, ne ruže ljudi, puta 3. Ako si planovi van reality ili samo reality karijera? I van reality karijera do, može 30. godine, onda kreću vas Koliko tebi godina, izvin? 28. Ljudi, puta 3, 20 sekundi, što spavam? Znači, 2 godine fore i umirovna. Da. Dado, šta je ovo? Ljudi, puta 3. Ne ruže. Bravo, Dragana. Tapkamo ljudi, aj malo zatapkajte. Tapkamo, šerujemo live. Ne budite ljeni tapkat. Hvala, Dragana. Hvala, Irke, hvala ljudi. Ljudi, tapkamo, svi zajedno. Ljudi, šta ne tapkate? Znam da sam tek upalio 90, pa se možete zatapkati. Nije besplatno, to je lajkanje, eto, ako neko ne zna šta je tapkanje. Ljudi, tapkamo, šerujemo live, da pojačamo malo pre, smo imali problem. Da, Švedska je tu je Maja, Švedske, Majo, ajmo Majo. Dado, ćemo mi da pustimo neku muziku? Može, hoćeš da ti ja pustim muziku ili ćeš ti? Ili imaš miksetu? Ne, sad trenutno ne, inače imam, ali nije mi ovo. Ali imam laptop, mogu pustiti muziku koju hoćeš. Šta hoćeš, evo reci šta hoćeš, koju muziku, evo pod želji tvoju. Hoću